Bez cenzure. Poštovani gledalci, dobroveče. Dobrodošli u još jednu emisiju Bez cenzure. Kako se bližimo kraju godine, vreme je da pričamo i o ekonomskim temama koje su nas doticale i kroz novčanik tokom cele 2007. godine, ali i o svim onim globalnim uticajima, fiskalnoj, monetarnoj politici, privatizaciji koja se odražava i na cene i tržište u Srbiji, pa tako i onome što će biti logičan nastavak ekonomije u 2008. godini. Tim povodom u našem studiju, dobroveče, želim gospođi Borki Vučić, narodnoj poslanici, inače predsjedniku Fonda za mlade poljoprivrednike. Dobroveče i dobrodošli. Hvala, lepo, drago mi je što sam kod vas. Dobroveče, želim gospođi Vesni Kostić, šefu službe za odnose sa javnošću Svetske banke u Srbiji. Dobroveče i dobrodošli. Dobroveče. Dobrodošlicu želim i gospodinu Miloju Kanjevcu, direktoru Instituta za tržišna istraživanja. Dobroveče, dobrodošli. Hvala, dobroveče. I na kraju, ali ne nipošto manje važnom, dobrodošlicu želim i profesoru Miodragu Zecu, profesora Filozofskog fakulteta u Beogradu. Dobroveče. Dobroveče. Prosto je uvijek zadnja, to je uobičajeno stanje stvari u ovoj državi. Jel te? Pa da. Ono o čemu se najviše govori, a ima veze sa ekonomijom, poslednjih nedelja 2007. godine jeste predlog zakona o podeli besplatnih akcija. Za široke narodne mase možemo reći da je zvučalo veoma lepo reći nekome dobit ćete akcije u 2008. u vrednosti od oko 1000 evra. Kada nemate dovoljno para u novčaniku zvuči izvrsno. Međutim, šta se krije u tom zakonu koji će, kako je predloženo, omogućiti da se svi građani punoletni do decembra ove godine prijave u narednih 6 mjeseci sledeće godine. Biće mnogo značajno, čujemo kako će uticaj taj zakon imati i zašto se sindikati javnih preduzeća bune o tome. Gospođo Vučić, da li možemo početi od vas? Izvolite, kako da ne. Vi ste poslanik koji će glasati za usvajanje zakona. Ja treba da glasam. Mi smo taj zakon tek počeli da razmatramo, on je stigao u Skupštinu i možemo da kažemo da je danas otvorena prva diskusija. Zastupnik je se pojavio danas gospodin potpredsednik vlade, gospodin Đelić. Dakle, to je na samom početku. Ja nisam sigurna da će taj glas, zakon da će biti izglasan. I on je naišao na toliko problema, na toliko interesovanja, da kažemo, od građana i od interesa stručnih institucija, posebno naučnih institucija, tako da je on danas, možemo da kažemo, tek započeo, a kada će biti epilog, to ćemo da vidimo, ja mislim da će malo da potraje, mada ima ograničen rok kada zakon treba da bude. Problemi su, koji su istaknuti, dosta veliki. Prvo, osnovni je problem što se narod interesuje, znači građani se interesuju, jer to je ostao jedan deo koji nije privatizovan, znači 15% od javnih preduzeća treba da budu predmet tih akcija, što im nije jasno šta to znači, da li je to gotova para, većina misli da je 1000 evra, da će se isplatiti u keš odmah. Međutim, juče i danas se o tome dosta razgovaralo i na odborima i na samoj skupštini, da se radi o akcijama, da se radi o tržištu, da se radi o papirima koji traže veliku tehniku, koje treba da idu na tržište, tako da je teško reći da, ja mogu isto sada kažem da bi, ja ako bi zakon trebao da bude završen do 31.12. usvojen, teško da bi glasali, posebno ona stranka na čijoj sam ja listi, ja sam nestranački kandidat, odnosno nestranački poslanik, ali ako bi se ovakav zakon usvojio danas, ja sigurno ne bi glasala za njega, jer nije završen, nije dovoljno objasnio gde su izvori sredstava. Znači, izvori sredstava su nepoznati. Neizvesno je tržište i, da kažem, neizvesno je kako će se vršiti evidencija, da kažem, tih 4 miliona naših građana koji treba da dobiju mogućnost da dođu do tih besplatnih akcija, a najveći problem i najviše se primedbi danas čulo da ta birokratija koja će da radi to, da priprema spiskove kao i glasačke spiskove, da je ta birokratija prema onome proračunu veoma skupa i da ne veruje da će brzo moći da se prezentira onome ko treba da bude spreman, a ta obuka ili edukacija kod nas nije završena.
Mnogo teza, još ćemo se vratiti na sve ovo što ste izgovorili. Gospođo Kostić, čuli smo iz predloga zakona da, i ono što nije sporno, je da se radi o akcijama šest javnih preduzeća, misli se na JAT, Aerodrom, Galeniku, NIS, EPS i šta sam sada izostavila, još jedno preduzeće. To je 15% šest javnih preduzeća. Da li mislite da je dobro da građani dobijaju akcije javnih preduzeća koji do sada nisu dobili? Da li je to pošteno, jer bi značilo, kako je obrazloženo, da će eto svi koji nikada nisu dobili akcije ovim zakonom dobiti? Pa sa stanovišta građana, pardon, sa stanovišta građana to izgleda pošteno. Međutim, ono što mene brine u ovoj priči, ja zaista nisam neki stručnjak za tu samu tehniku kako će se to uraditi, kako će se deliti, kako će delovati na tržištu kapitala, ali ono što mene brine, s obzirom da je makroekonomska stabilnost, ono što ekonomisti zovu makroekonomska stabilnost, a to je znači da imamo stabilan kurs, stabilnu inflaciju, da ona ide još naniže, mislim da ovo može da dovede, ukoliko se te akcije tako podele građanima, građani to prodaju, dođu do nekih para koje im indirektno, jel, na neki način padaju sa neba, da to može da izvrši jedan pritisak na potrošnju i da to može dalje da dovede do rasta inflacije i inače prosto izvrši jedan pritisak na domaće tržište. I mislim da to nikako nije dobro sa stanovišta makroekonomske kretanja. Srbija ima jedan problem da ona zapravo ima nedovoljno ponude roba na tom tržištu, a ne da ima malu tražnju. Znate, robe, tržište reaguje, pritisak na tržište se vrši ili sa velikom tražnjom ili sa velikom količinom roba. Mi imamo veliku tražnju, a imamo malu količinu roba i kad se recimo govori, vi kad gledate recimo Srbija ima otvorena vrata da izvozi recimo za Rusiju, ne izvozimo ništa zato što nemamo roba. I mislim da je ovo, ja znam da građani jedva čekaju da dobiju neki dinar i to potpuno razumem, ali mislim da je ovo jedan pritisak na makroekonomsku stabilnost u Srbiji. I vi da ste poslanik u ovom trenutku, glasali biste protiv zakona? Ja ne mogu da budem poslanik i ne mogu da... Ali da ste osoba koja odlučuje? Institucija za koju ja radim je veoma apolitična i ja zaista ne bih želela u tom smislu da se izjašnjam. A niko vas nije do sada konsultovao za mišljenje tim povodom? Jeste, Svetska banka je učestvovala u nekim raspravama oko donošenja tog zakona, radila je sa nadležnim ministarstvima i dala je svoje mišljenje. Svetska banka u principu mnogo više podržava tendere i aukcije kao način privatizacije preduzeća, zato što smatramo da to vodi, kad su javna preduzeća u pitanju, mi podržavamo izabir strateških partnera koji donose nove tehnologije, nova tržišta i mislimo da je to mnogo bitnije u nekoj zemlji nego besplatnu podelu akcija. Hvala, gospodine Kanjevac. Kada čujemo da će 15% akcija šest javnih preduzeća biti podeljeno u 2008. godini, ukoliko zakon bude usvojen, kako će ta suma novca, ukoliko te akcije budu prodate na berzi, uticati na tržište? Ja ne bi tako direktno i odmah odgovorio, nego šta se do sada radilo, kako se do sada raspodeljivalo, ko je primao, koliko i tako dalje, šta je ostalo, malo bi istorije tu. Prvo je rečeno u svoje vreme da se akcije dele 60% džabe, bilo je besplatno, 30% sa otplatom od 6 godina. I jedna određeni broj radnika, svi su imali pravo i koji rade u preduzećima i koji ne rade, svi koji imaju radni staž i zavisno od radnog staža. To je bio taj sistem gde se jedan deo podelio tako. Kasnije, posle valjda 2001. godine, promenjen, pa nije bilo besplatno 60, nego besplatno manje,
30%, tako da su da je ovaj manje su dobijali posle u tome oni posle toga što je došlo. Tako da je to završeno nepravilno. Jedni su dobili 60% džabe besplatno i 30% da ponovim ovaj sa popustom i tako dalje. To je ovako bilo jako povoljno i onda je to tako stalo. Sada kad govorimo šta će sada da se desi, imate da je gde je to što je prodato, gde se nalazi, koje su to pare i tako dalje, i sada treba da dobiju ostali koji nisu dobili. Kaže oko 4 miliona, ajde neka bude, ali da bi se namirile 4 miliona, treba da znamo čime se raspolaže, da li je to ovo koliko kažu, ovoliko ili onoliko, to se ne zna, treba prvo da se izračuna. I što se mene tiče, ja bi bio zagovornik i mislim da bi bilo pravilno da svi dobiju jednako, a jednako u zavisnosti od radnog staža. Sada kako čujem, ne treba ni rad i staž, nego da se deli svakome nekako isto. Do sada je bilo samo radni staž, a nije kvalifikacija, pa se to... Ajde, rekli smo u redu. Ne, nismo rekli u redu, ali je tako bilo. A sada kako bar čujem, kako sam ja razumeo da ima, da se deli i onome ko nema radni staž kao onome što ima radni staž. I opet 15%. A šta znači 15% u 100%? Gde ćemo, ko će da dobije oni 85%? Kako će pravo da budu onih ako im se i dao i 15%? Prema tome stvara se jedna neravnomernost, da ne kažem nepravilnost. Jedni dobili 90%, drugi dobili 60% ili 30%, ovi sada dobiju 15%. Sve se jedno ovako, jedna nepravilnost, nepravilno učestvujemo u onome što su generacije naravno stvarale i generacije koje sad stvaraju i tako dalje. Prema tome, moj koncept bi bio da sve što imamo da podelimo isto prema radnom stažu, ko je dobio, ko je dobio onoliko, da saberemo šta je to, koliko je to 100%. Ne sad 15% od ovoga, nego 100% nepodeljenih. Znači, javna preduzeća, neprivatizovana društvena bivša preduzeća i pare koje još nisu potrošene od privatizacije. Pa to da podelimo na narod ovaj naš srazmjerno radnom stažu. Ko je dobio, ko nije da dobije, ali da dobiju svi jednako. Svi jednako i to bi po mojem mišljenju bilo pravilno. I šta bismo time postigli? Postigli bi time da imamo, da ovo što je stvar, što su generacije stvarale, sve generacije su stvarale godinama, da ne kažem vekovima i tako dalje, da budemo svi jednako vlasnici s razmjerno uloženom radu u tome. U redu, hvala. Profesore Zec, da li vi mislite da je dobro da se deli 15% akcija građanima i koji nikada nisu radili, jer to znači neko ko napuni 18 godina u decembru 2007. teško da ima i dan radnog staža? Ovo je šire pitanje nego što ste ga vi postavili i ovo pitanje vuče svoje korene. Ja nekoliko stvari da kažem. Ja sam se ovim bavio više godina i bio sam involviran u pitanje privatizacije od kada ona traje. Ovdje prvo u jednom nezgodnom kontekstu je vlada izašla sa tim predlogom i svi taj zakon doživljavaju kao politički proizvod i on će služiti za neka politička potkusurivanja. I to nije dobro. Zašto su oni sad izašli s time, to je druga stvar. S druge strane ima više modela kako se ova jedna ideja može sprovesti. Vlada je odabrala jednu od tih ideja, ja mislim da je učinila tu neke greške. I treća stvar i ključno pitanje. Dva se principa u srpskom ili bivšem jugoslovenskom društvu lome. Većina ljudi, pogotovo ovi stariji, oni su rođeni u jednom sistemu gdje je ta takozvana teorija minulog rada i mišljenja da je društvena svojina stvorena
nečijim radom i da su godine radnog staža jedan ključ za raspodelu. To je legitiman jedan pristup, on se može osporavati, a drugi je sasvim princip i većina zemalja u tranziciji koristila građanski princip. Građanski princip. Da dobije državljani, nezavisno od radnog staža, Jugoslavija i Srbija, ona je još u fokusu teorije radne vrednosti i jednoga samoupravnog socijalizma i to je meni prirodno. Znači, ovdje se priča o tome da se deli nešto što je stvoreno. A ja mogu sad reći sljedeće. Ovaj zakon ispravlja sasvim jednu drugu stvar, ima sasvim jednu drugu filozofiju. To ću pokušati, što kažem, da objasnim u ovoj vrsti emisije. Znači, ako se tvrdi da je nešto stvorene generacije, onda ja vas pitam. Od 2001. do sada je rasprodato veliki deo preduzeća. Uzete su 2,6 milijardi eura. Na što je to potrošeno? Potrošeno na saniranje socijalnog sistema koji je proistekao iz toga da su postoje hiljade ljudi bez plata, bez penzija, bez radnog staža i tako dalje. Ovdje, u ovom zakonu se lomi jedno ključno pitanje, starih i mladih. Stari su na vlasti, sindikati su na vlasti, oni prave zakone prema sebi. Ovaj zakon je hteo u filozofskom smislu da ispravi, da kaže, oni koji dolaze, oni koji imaju 18 godina, koji su punoletni, neki su išli Rusi, kao išli su sarođeni toga i tog dana, 1. aprila 1993. godine. Postoji taj princip, koji su se zatekli na neki dan da su rođeni. Oni će vraćati dugove. Znači, mi smo prodali državu da bi platili plate, penzije, socijalne staže i tako dalje, razne socijalne rasode. Ništa od toga nismo napravili, s jedne strane. S druge strane, ostalo je 25 milijardi duga, vidljivo. Ima 25 milijardi nevidljivog duga. Ovo je potrošeno jedno društvo i pitanje je šta smo mi stvorili. Znači, ključno je pitanje odakle je ta svojina. Je li ona posljedica međunarodnog zaduživanja, je li posljedica nacionalizacije i tako dalje. Mnogo je tu pitanja otvoreni. Znači, ali bazično je pitanje, vlada to nije tako prezentovala. Ovdje je jedan pokušaj da se tim ljudima, ti sa 18 godine i više, i tom državljanu, da se da neka, bar neki značaj, jer on će otplaćivati sve te dugove, a mi, naši očevi, naši dedovi, nas su stvarno zadužili. U jednom finansijskom smislu, ne samo u idejnom smislu, oni su nas zadužili. Znači, ovo je država. Ovo je država koja otkad je stvorena, pa je zaključena sa 2007. godinom, potrošila je više nego što je proizvela. Potrošila je više. Ove će godine potrošiti 7 milijardi dolara, koliko je deficit platnog bilansa. Pa plus neto zaduživanje, pa plus reprogram kredita, pa plus budžet koji je u deficitu, pa plus privatizacija. Znači, mi koji sad živimo, i nakon našto mi koji smo zaposleni, mi u stvari potkopavamo budućnost ljudi koji će doći. I ovaj zakon, ja zaista, pošto sam ja bio i 2001. godine u radnoj grupi za pripremu ovog zakona, i lično sam stajao iza ovoga predloga, i lično sam se sukobljavao sa ljudima iz Svjetske banke. Ovo je jedna poruka, da ima smisla živjeti u ovoj zemlji, da neki koji će doći imaju neko svoje mjesto. Ne samo oni koji su sada i koji su na vlasti i koji odlaze. Međutim, ko ovdje dobija i šta je se desilo? I ovo je sad stavljeno možda u taj kontekst, možda s namjerom, možda bez namjera. Znači, 90. godina zaposleni u preduzećima, dobro stoji u preduzećima, su džabe dobili ta preduzeća. To je zakon o Ante Markoviću. To je takozvana dokapitalizacija preduzeća iz tekućih plata. Srpski budžet je u leto, to možda gospođa Borka dobro zna, za vrijeme Stanka Radminovića, upao u ogroman deficit zato što je savezna vlada napravila zakon gdje se na osnovu neisplaćenih poreza i doprinosa može vršiti privatizacija preduzeća i to je urađeno u Srbiji. To nije urađeno u Hrvatskoj, nije urađeno u Sloveniji. Došao je 92. godina. Stalno se nešto deli pred izbor. Podela zemlje, seljacima, vraćanje i tako dalje. Došao je 96. godina. 97. godina, izbori u februaru. Ja sam i tada bavio se ovim stvarima. SPS je dobio izbore na bazi 60% besplatne podele akcije. To je također korišteno kao politička promocija. Ko je dobio te besplatne akcije? U dobrostojećim preduzećima. Međutim, SPS i tadašnja vlast je donela jedan zakon koji mnogo obećava. Da se vratimo u istoriju, ja sam svedok te istorije, mislim. Ja sam, što kažem, i bavio se tim. 97. godine donosi se zakon podeli 60% besplatno. Kako se to deli? Ko je to dobio? Najveći broj. Dobili su ljudi zaposleni u konkretnim preduzećima. Procjene vrednosti su tako štimane koliko su prava bila u pivari, toliko je podeljeno radnicima pivare i još pokoji penzioner, vojske i organizacije, tako da vi niste mogli pristupiti tom sistemu. Znači, to se desilo. Samo je 300 preduzeća od 97. godine do 5. oktobra 2000. godine
privatizovano besplatnom podelom. Znači, logično je postaviti pitanje, zašto ljudi ne bi, ako je režim dao jednu idealnu mogućnost, svako će nešto dobije džabe, to je prirodno stanje stvari. Ja hoću baš, ako idemo na retrospektivu koju je pokazao gospodin Kanjevac, da sad drugačije to pokaže. Znači, zašto se desilo da je samo 300 preduzeća otvorilo proces svojinske transformacije od 97. godine do 2000. godine do 5. oktobra do revolucije? Znači, nelogično je. Dato je da podelimo 60% džaba, a nismo to uradili. Zapamtit ćemo. Dozvolite mi sad da završim, ajde. Okay. Prosto je to jedan tok misli. Nijedno krupno preduzeće u kome je režim imao moć da odlučuje, nije se privatizovalo po tom modelu privatizacije. Ni Jumko, ni Sim, ni Knjaz Miloš, ni tako dalje, tako dalje. Prosto je režim, Milošević je čovjek bio mudar za upravljanje sistemom, kaže, dam ti to, ali ti ne dam. I šta se desilo? Ovo je važno da ljudi razumeju. Ja lično mislim da je važno. Mislim, ja ako remetim vaš raspored tajminga, ja ću sad samo da završim ovo pitanje. Desilo se nešto što se dešava besmisleno kod nas uvek. Znači, sistem je dao pravo, ljudi nisu se smeli da iskoriste, ali istovremeno je sistem i zakočio to. Kako? Došlo je do hiperinflacije. Profesor Kanjeve to zna kako su štimane vrednosti procene, kako su štimane. Mnogi su u tome učestvovali. Štimalo se da preduzeće vredi onoliko koliko imamo prava da podelimo između sebe. I tu je korišćen komercijalni kurs. Režim je rekao, prava važe po oficijalnom kursu. I onda je režim to pravo 60% ili to pravo 16.000 nemačkih maraka praktično strahovito redukovao. Kad je došao 5. oktobar, to je važno za našu istoriju. Ja ne mislim tu, ja nemam ništa, nikako lično socijalno mišljenje o tome. Ne govorim to u kontekstu. Šta se dešava u ovoj državi? Kako sve ide horu? Kako sve ide nedomišljeno? Dešava se da se uvodi ova vlast triparitetna. Jedino ministarstvo koje je ostalo pod kontrolom SPS-a, je bilo ministarstvo privatizacije. Nova vlast je samo otimala za radio, za televiziju, za policiju, za udbu, za ovo, za ono. Profesor Oskar Kovač, koji je meni bio profesor, ja čovjek uvažao, on je i stručan čovjek, on je našao na čelu tog ministarstva i dešava se sljedeće. Za 3 mjeseca revolucionarnog zamaha, novembar, decembar i polovina januara. 650 preduzeća ulazi u ovaj model privatizacije zasnovan na 65%. Sačekajte samo još malo. Neću ja više onda javljati. Mislim, prosto da dovedem misao do kraja. To je važno zašto se ta pitanja se ponovo potežu u skupinu koje šta dobio. Ljudi su dobili iluziju. Neki su zaista uzeli 100.000 evra. Ja ću da pokažem kojim je to i kako dao. Znači, svi su mogli dobiti 16.000 baraka. Kako je neko dobio 100.000 evra? To je pitanje sad koje se postavlja. To je pitanje, to će ljudi sad iz EPS-a da urade. To također oni hoće. Hoće da dobije jedan papir koji im daje strahovito veliki kapitalni dobitak. I to je ta nagodba vlade sa sindikatima. Znači, desilo se da je nova vlast izravnala crni i oficijalni kurs. I onda su prava višestruko skočila za jedan dan. Profesor Oskar Kovač, kao ministar za privatizaciju, pustio je da sistem funkcioniše, i sva velika preduzeća u kojima je vladajući režim imao dominantu, ona su se tada privatizovala. Poslije je došla berza i poslije je došao strahoviti pritisak i prodaje jedna potpuno predstava da će ljudi dobiti nešto. Sada ostaje ostataka i javlja se problem. Kažem, u našem društvu to postoji. Misli da je to stvar radnog staža. Radni staž ima svoje mesto, ima u konkretnim preduzećima. Globalno posmatrano, i tu ću zaista stati, evo, ovdje su ljudi iz Svjetske banke, iz domaćih banaka. Pitanje je šta smo mi uradili za 50 godina, ljudi. Da smo mi te pare oročili, hipotetički, i taj nacionalni kapital koji smo imali 45. godine, koji je zauzela država, da smo ga oročili po stopi od 4%. Mi bi imali više sada nego sve ovo što smo radili, što smo toliko znojili. Znači, mi imamo negativan rezultat i postoji opasnost da mi i dalje srljamo negativan rezultat. Razumjeli smo upozorenje. Moramo kratko napraviti pauzu i reklame, pa se vraćamo u studiju. Bez cenzure. Vraćamo se u studio. Počeli smo o besplatnim akcijama i prilično se zahuktavamo. Gospođo Vučić, da li priznajete da ima velikih paralela sa ovima što smo čuli od profesora Zeca i podelom akcija pre 2000-te s ovim što bi trebalo se raditi u 2008-oj?
Ima, apsolutno ima. Profesor je potpuno u pravu, ja se slažem sa profesorom. Na kraju ja sam praktičar, ja sam to doživjela jer sam bila bankar 42 godine i ovaj pokušaj stvarno, kako je profesor to stručno i naučno objasnio, ali isto na bazi stvarno prakse, naše prakse, ja bi se složila i sa onim što je gospođa Kostić rekla, kakve su primetbe nama, neke primetbe ove vrste, da naša makroekonomska pozicija to nije takva postoji, i to je osnovna stvar, ona je danas čak može da se kaže malo i pogoršana, jer mi sve što imamo od kapitala praktično ulažemo u proizvodnju već dve decenije. Tako dok se ne bude ulagalo u investicije, dok se kapital, raspoloživi kapital zemlje ne bude ulagao u investicije, to znači u razvoj, da kažem u zapošljavanje, u takozvanu novu vrednost koju pominjemo. Ja mislim da stvarno smo mi ovo požurili. Mogli smo na bazi iskustva i na bazi ovoga što je naš prvi govornik istakao, mogli smo studioznije tome da priđemo, pa čak možda poslužimo se i nekim bližim iskustvima, na primjer Slovenija je na tome napravila bolje rezultate. Stvarno je sada privatizacija u velikom delu za glavne grane, za one gde je profit bio veliki, otišla je, ona je otišla, ostalo je veoma malo i to malo o njemu sada diskutimo. Ja mislim, dok se ova aktivnost ne pretvori u neku ravnopravnost koju sada mi ne vidimo, teško da ćemo postići efekat na ovome planu. Ja smatram da je taj diskontinuitet i u ekonomiji i u bankarstvu koji je trebao da se nastavi od, ne znam, 2000-te ili da počnemo, ajde, baš bar jednu deceniju, mi ga nemamo. On je suviše, kako da vam kažem, napravljen bez dovoljne analize. Meni se čini da je osnovni problem i kao bankar i sada kao poslaniku što mi stvarno ne znamo šta imamo. Recimo, ja ne mogu da shvatim i Svjetsku banku da nam tu primjedbu nije dala. Mi 6 godina od 2001. ne izmamo za 2001. Znači 2002. 2003. 4. 5. i 6. nemamo naše države završni račun. Nemamo ga, možda je on i napravljen, ali on nije došao kod revizora. Mi 2 godine smo sada čekali da imamo državnu revizivnu komisiju, znači mi još ne znamo naše izvore. I ovo što je nama osnovno, mi bi prvo trebali da znamo šta imamo, pa da onda idemo u ulaganje, a sve ovo, sve jedno kako će se deliti, ja mislim da mi to i nemamo. Mi treba da vidimo šta imamo i znaćemo to onda kada budemo imati završni račun. Ti završni računi su sada navodno stigli, ali još nisu bili na skupštini. Znači moramo znati šta su izvori, a moramo da znamo i šta su plasmani. Mi imamo recimo i propusta u likvidaciji nekih banaka koji su brzo likvidirani, često sredstva bila ogromna i da je treba samo mali napor za sanaciju i konsolidaciju banaka, što se radilo u celom svetu integraciji, da bi sačuvali svoj kapital. Međutim, evo danas mi nemamo veliki kapital, mi smo dosta zaduženi, da ja ne govorim o tome, to je i profesor rekao, ali dok mi ne budemo znali šta imamo, ne možemo ni da delimo. Pričat ćemo još i o bankama, samo profesore Kanjevac, da čujemo kada kažemo, vidimo u novinama, sindikati se bune i kažu nije dobar predlog zakona o podeli besplatnih akcija svim građanima, a opet čujemo i mišljenje da će oni ipak da naprave određeni dogovor sa predstavnicima vlade i da će to tako da prođe. Znate, kako će oni da se dogovore? Ko se s kim dogovara? To je drugo pitanje. Ovde govorimo, ja govorim kako mislim da je pravilno. Prvo, ono kad se delilo 60% džabe, besplatno 30% sa popustom. Ovo što je profesor, moj kolega, rekao da je prvo bilo manje, pa je posle naglo skočilo, a to je zbog toga što su bilo je po kursu, privatizacija po kursu 6 dinara, a posle 30. Prema tome, kad su pustili 30, onda je to navalilo, jer je bilo realno. Šta se ovde radi? Da bi bilo... Gospod Kanjevas, nije bilo realno. Sad ću vam ja reći, mislim... Ne, dozvolite samo, vi ste čovjek i računovođa. Država je rekla, vi možete da dobijete 16.000 Deutsche Mark. Da je to bilo realno procenjena i aktiva i prava, vi bi otprilike tako dobili. To otvara ovo pitanje sa javnim preduzećima. Nego ovako, vi ste
napravili ovaj jedan potpuno asimetričan sistem. Asimetričan sistem. I tako su ljudi dobili 50-100 hiljada maraka. Bez kapitalnog dobitka, bez oporezivanja. U ključnim tim preduzećima. U tome jeste nedomišljenost naših organa. To se nastavlja i danas. Ne zna fiskalna šta radi monetar, ne zna levica šta radi desnica. Ovdje nema domišljenih rješenja. Znači, stvorio se presedan. Znači, ako vam država daje pravo na 16, treba da dobijete 16 plus minus 20%. Ne plus minus 500%. Štimane su te procene. Ja to pouzdano znam. Jer je sistem zatvoren, sistem je kolektiva, filozofija naša je preduzeće. Ovdje vlada filozofija. Ako je nešto dobro, to je naše, kolektivno, našeg preduzeća. Ako nešto ne valja, to je državno. To je filozofija koja se nastavi sa Borom sad. Bor u totalnoj gubici traže besplatne akcije. I tako dalje. Ja se izvinjavam što sam prekinuo. Znači, to je sistemski tačno bilo predvidivo. Predvidivo bi bilo to. Zašto je bilo u revoluciji to tako napravljeno? Napravljeno. Onaj režim je bio konzistentno u smislu da su znali ljudi šta rade. Daš pravo pred izbore, pa malo posle zakočeš. Ja prosto hoću da svedočim o tome, ja to pouzdano znam. Jer, ja znam kad je to Milan Beko napravio taj zakon. Ja sam bio u radnoj grupi, pa sam istupio iz te grupe 97. godine. To je bila pobjeda starih nad mladima. To je bilo to. I to se nastavlja dan danas. Ja, prirodno je, ja padam u starije, pa ja to mislim. Ali ovdje je strašno intergeneracijski raspodel. Ovdje, evo, meni je hvale vredno ovo što bi mladi poljoprivredni, tako da, ovdje ti potkopavaš budućnost, ovdje će pobeći poreske obveznice, ostati samo poreske korisnice. Dok je nas da mi podelimo nešto i ko će na kraju plaćati ovo, zemlja je bre potpuno, ona je destruisana. Svi inženjeri su otišli za Ameriku, ovdje ostali su samo upravnici sam posluga. To je sad već problem odliva mozgova da profesor Kanjevac završi. Vidite kako, možda se nismo razumeli. Izvinjavam se zbog ovog polemičkog, smatram da je emisija ima smisla. Bilo je 6 dinara i 300 dinara. Jer jedno je kad se preduzeće proceni, pa se sa 6, a drugo je sa 30. Prema tome, bilo je sa 6 i tad je išlo polako. A kad se desio onaj lom koji je bio 5. oktobra, onda su rekli, onda je reklo, sa 45, 50, rečeno je 30, rečeno je 30 i onda su navalili. Navalila preduzeća na privatizaciju da bi je nezakonski, nisu zamenili zakon, nego rekli su da stane do određenog vremena, pa je stalo... Stalo je u januaru, kad se konstituisala nova vlada. Još, nije baš po januaru. Ja, gospod Kanjevac, sam bio u toj grupi. Pa ja sam radio. Ja sam upozoravao ljude, pa ljudi vidite šta se desi. Uzmate vlast, a vama se rastaču preduzeće. Ja sam radio to i jako mi je poznato. I onda je stalo, pa kaže da stanemo sada nikako, pa da promenimo zakon. Pa se onda promenio zakon, nije 60% džabe, besplatno, i 30% sa 50%, nego je smanjeno na 30%. U januaru mjesecu je donesen jedan zakon od jednog člana da se stavi moratorij na privatizaciju. Do 16. 17. januara 2001. godine. Dok se ovaj režim snašao. Ali, stari režim je nastavio da funkcioniše i tad se Simpo privatizao. Tada. Tad se Toza Marković privatizao. Ja to poznam. Tad Knjaz Miloš. Ja ne sporim. I direktori i svi ljudi kažu, što ne bi uzeli ako se ovi idioti pa nam to daju? To je regularno. Ali se to desilo. Znači, ti si povećao prava od 6 na 45 ili 50. Na 30, na 30. A procene ostale iste. Ako su... I svi su stigli do 58,5 do 59,18, ja to pouzdano znam. Ja, ako išta znam, ako nisam zaboravio zbog godina, to odlično znam jer sam radio. Prema tome, ovo je prvo bilo sporo zbog 6 dinara. Normalno, režim nije dao da se privatizuje. Molim vas, ako nećete, jer ja nisam navikao da me prekidaju. Stari profesor. Znate kako, prema tome ovo je posle i izgurano na 30 dinara i vlast je popustila, što rekao ste i taj ministar i tako dalje, i zakuktala se privatizacija. E sada, da li je, da bi posle, onda je nova vlast došla i kazala stani do novog zakona, a novi zakon je skratio prava
Jasno. Skratio je prava od 60 na 30. Znači, do sad su bili, ko se privatizovao, koji se kolektiv privatizovao, bio je 90% je bilo radnicima, i ne tom kolektivu, nego radnicima svim u državi, ako preostane i tako dalje, imali su svi jednako prava. O tome ja se izvinjavam. Molim vas, nemoj, imali su svi jednaka prava, da li je u kolektivu ili nije u kolektivu. Imali su svi jednaka prava. Prema tome, to je zaustavljeno i onda je rečeno smanjuju se prava za pola i onda je naravno došlo. I sad imamo situaciju da su jedni dobili 90%, 30 plus, 60 plus 30 sa popustom od 5-6 godina, ovi drugi 30, ovi drugi 30, ovi treći ništa. Prema tome, moj bi koncept, ako i uopšte mogu da, ja mislim da bi bilo pravilno, ovo što je ostalo neprivatizovano i što je privatizovano, ali nisu potrošene pare, i javna preduzeća da se ponovo pod isti tretman dovedu, da se podeli narodu. Kako će, koliko će to da bude, mi za sada ne znamo. A ovo što su jedni dobijali 100.000, a drugi 16.000, to je u stvari nije bila adekvatna procena. Jer da je adekvatna procena bila, ne bi toga bilo. Šta je bitno kada pričamo o toj podeli besplatnih akcija? One su deljene prethodnih godina, vrlo verovatno će biti deljene, dakle, i u 2008. Videli smo na osnovu podele iz prethodnih godina da se vrlo često događalo da zaposleni formalno dobiju te akcije određenih preduzeća, ali da nikada formalno ne raspolažu njima, jer na neki način direktori im daju određene papire i direktori rukovode njihovim vlasništvom. Da li imamo takvu opasnost? Nije tako. Oprostite, vi ne mislite tako? Oprostite. Pa pošto mi izmeštavalo, ja mislim da tako. Kad su se prodala preduzeća, prvo ima preduzeća koja žive i po tome primaju onoliko koliko imaju akcija. Kad se prodala ta preduzeća, onda su, koliko je ko imao akcija, toliko je delova dobio. Prema tome, nije to propalo. Ne, pričate o zakonu, ne pričamo o praksi. O praksi? Aha. Ne o čemu? Pričamo o tome kako se to zaista realizuje. Pa ja govorim praksa je realizacija, valjda, ja to ne razumijem kako je razlika. Jer ako je preduzeće privatizovano i sad se prodaje, onda srazmerno dobije svaki onoliko koliko je imao akcija. U redu. Gospođo Kostić, šta vi mislite? Ako ja prvo mogu da odgovorim gospođi Vučić oko toga što je ona rekla da Svetska banka nije pomogla Srbiji da osnuje revizorsku ustanovu koja može da utvrdi koliko je imovina. Vi kažete vi čekate 2 godine na ustanovljenje te revizora. Svetska banka čeka 3 godine na to. Znači, Svetska banka i vlada Srbije su se svojevremeno dogovorile oko jednog projekta kod koga je uslov za dobijanje sredstava od Svetske banke bilo osnivanje revizorske ustanove, nezavisne revizorske ustanove. Ta sredstva Srbija nije dobila 3 godine zbog toga što se u parlamentu čekalo 3 godine da se osnuje ta revizorska ustanova. Prema tome, Svetska banka jeste radila na tome, jer zna koliko je to važno za jednu zemlju kao što je Srbija. Problem je bio u srpskom parlamentu. To je jedna stvar koju sam htela da ispravim. Druga stvar, znate, ja mislim da je ova rasprava, mislim, ovo je rasprava o prošlosti. Ja mislim da Srbija ne treba da raspravlja o prošlosti. Ja mislim da Srbija treba da se okrene budućnosti i da raspravlja o tome šta će biti u budućnosti i kako će njena ekonomija da bude, kako da se razvije njena ekonomija u budućnosti. To je jedna stvar. Druga stvar, znate, vi kad je to je takođe raspodela o potrošnji. Znači, to je rasprava o potrošnji imovine koju mi imamo. Ja mislim da mi treba da preokrenemo tu raspravu o tome kako stvarati bogatstvo. Mi samo pričamo kako nešto deliti, a niko ovde ne priča kako nešto stvarati. I dozvolite mi da ukažem na, recimo, 3 oblasti koje ja mislim da su jako važne za budući razvoj Srbije.
I mislim, to su tri oblasti u koje je upravo ovih dana je odbor direktora Svetske banke podržao naredni četvorogodišnji program koji će banka imati u Srbiji u iznosu od oko 600 miliona dolara između 2008. i 2011. godine. Prva tema te podrške je dalje izgradnja poslovnog okruženja u Srbiji. Znači, važno je dalje podsticanje razvoja privatnog sektora u Srbiji. Svetska banka je do sada već, recimo, podržala osnivanje ove agencije za registraciju preduzeća. Međutim, pokazalo se, neka istraživanja su, recimo, pokazala da se Srbija nalazi među zemljama koje imaju najviše vremena na svetu. Znači, se gubi na dobijanje određenih dozvola, licenci, onda recimo kod uvoze i izvoza, ako u jednoj Švedskoj vama treba dva papira, a u Srbiji vam treba 45 papira da nešto izvezete. Znači, to je neki problem koji ovde privreda ima. I to je nešto, mislim, recimo, to treba otkloniti kao problem da bi se ta privreda razvijela i Svetska banka je spremna da u tome pomaže Srbiji. Druga jedna stvar koja je isto tako, recimo, svi ekonomski pokazatelji za Srbiju za poslednjih 4-5 godina pokazuju, recimo, da je društveni proizvod, odnosno dohodak po glavi stanovnika, je dupliran. Siromaštvo je prepolovljeno. Međutim, to je samo u velikim gradovima, naročito u Beogradu. Znači, ono što je uočeno je da postoje određeni regioni u Srbiji gde je i dalje jako veliko siromaštvo, regioni koji su nerazvijeni, znači ne postoji ta ravnomerna regionalna razvijenost i postoje neke grupe stanovništva koje su posebno ugrožene siromaštvom, kao što su recimo Romi, kao što su mladi ljudi, koji Srbija ima najveću stopu nezaposlenih mladih ljudi u Evropi. Znači, to su neke stvari na koje takođe treba voditi računa dalje kad se kreira ekonomska politika. I treća stvar koja je isto tako bitna i o kojoj takođe ljudi ovde jako malo razmišljaju, a to je ove globalne klimatske promene koje se događaju. Vi možete da vidite da je Srbija u poslednjih 4 meseca prvo imala jako velike suše, a sada ima velike poplave. I to tako već ide već nekoliko godina. Znači, postoje načini, i mislim da je to vrlo bitno da se zna, postoje načini da se prosto mi adaptiramo na te klimatske promene i da nešto učinimo da nas to više ne pogađa tako. I tu recimo Svetska banka ima razmišlja o nekim projektima zajedno naravno sa vladom Srbije. Ali da opet se vratim na početak onog što sam htela kažem. Ja mislim, ova rasprava jeste zanimljiva i ja mislim za ljude koji očekuju da dobiju neki dinar kroz te besplatne akcije, to jeste zanimljivo, ali to nije budućnost. Samo da bismo okončali priču o akcijama, htjela sam da čujem da li ima opasnosti od toga da 4 miliona građana pusti na tržište svojih 1000 obećanih evra. Šta se događa sa inflacijom, sa vrednošću dinara? Da li imamo toliko gotovine i da li postoji opasnost da to u jednom trenutku izađe? Ja nisam čitala, odmah da se ogradim, ja nisam čitala predlog tog zakona, tako da ne znam tačno tehničke detalje. Svako ko se iole razume u ekonomiju će vam reći, ako vi recimo za 2 godine na tržište bacite 4 milijarde dolara, to je jako veliki pritisak na potrošnju, a to automatski izaziva inflaciju, automatski, jer ako, mislim, ili recimo onda povećava uvoz. Takođe se povećava uvoz, ali Srbija, i to ne može u nedogled da traje. Ja zaista mislim da to nije prava tema sa kojom ova zemlja treba da se u ovom momentu bavi. Ja mislim da ova zemlja treba da se bavi sa tome kako će ona da se razvija, kako će ona da dostiže standarde u Evropi. Standarde razvijenih zemalja. Kako će da njen dohodak raste, da se približava dohodku Nemačke, kako će stope zaposlenosti da se približavaju stopama zaposlenosti u Engleskoj, kako će, mislim, prosto mislim da su to teme sa kojima treba da se bavimo i kako da stvaramo bogatstvo, recimo taj takozvani sektor usluga koji je u Srbiji je potpuno nerazvijen. Vi u svim razvijenim zemljama poljoprivreda vam učestvuje sa, ne znam, 5-8% u stvaranju društvenog proizvoda. Usluge učestvuju sa 60%.
Mi, mislim, kažem, opet mi se raspravljamo kako ćemo nešto da trošimo, niko ne razmišlja, niko ne razgovara o tome kako ćemo nešto da stvaramo. Idemo na reklame pa ćemo da stvaramo dalje. Bez cenzure. Vraćamo se u studio, pratite emisiju Bez cenzure. Dobili smo mnogo tema za dalju raspravu od gospođe iz Svetske banke. Gospodine Kanjevac, izvolite. Mislim da se ovde mešaju dve stvari. Reč je o privatizaciji neprivatizovanog. Znači, o privatizaciji neprivatizovanog. Ja se zalažem da kad bi me pitali... Dobro. Kad bi me pitali, ali nisu me pitali ni za ovo, ni za ono prethodno. Kad bi me pitali, ja bi izravnao sve građane Srbije da budu u istom položaju. Oni koji su dobili koliko su dobili, da ovi drugi, ako ima, a izgleda da bi bilo, da dobiju koliko svi zajedno. Znači, sve što imamo, jednaka prava da stvorimo. Ovde, da li će da se potroše milijarde ili neće, to je drugo pitanje. Jer zašto bi ja, ako ni sepsi drugi rade, zašto ja moram da prodam te akcije odmah? Ako mi neko da pare, prodaću. A ako budem pametan, i možda i neću, jer ću dobiti sutra više. Prema tome, ovde se radi o i drugom konceptu, po mojem mišljenju. Da se sve podeli, sve što je društveno, državno i tako dalje, i državne, što je ostalo para od privatizacije, ako je ostalo i koliko je ostalo, da se podeli, da građani budu jednaki u tome. Jer jedni su dobili više, drugi manje, treći ništa. Prema tome, to je to. A ovo, hteo bih samo, koleginicu vrlo cenim, prvi put je vidim, ali ja, ovo strani da nam pomognu i tako dalje, ja se držim one narodne, nema pomoći, ko daja ne uzima, osim majke i ponekoga oca. I nama je dosta stranaca, koliko su nam učinili, ako ništa, skoro je bilo oni bombardovani, jeli? Pa bar da nam vrate to. Gospodine Kanjevac, ja sam državljanin ove zemlje, ja nisam stranac. Pa ne znam. Molim vas, nemojte, pa mislim, ja znači, sam državljanin ove zemlje i ja radim... Razumeo sam, ali... Pa nije, kako, šta znači to stranci? Ali ne očekujemo od stranaca što ste vi... Koji su to stranci? Pa do sad ste rekli vi. Hajde da ne bi bilo zabune, možemo da objasnimo u 2 minuta. Svetska banka je organizacija koja se na koji način finansira i koji je to novac koji planira da uloži u Srbiju, na koji način on stiže do nas? Svetska banka je prvo međunarodna finansijska institucija. Osnovana 1944. godine, Jugoslavija je bila jedan od 25 zemalja koje su tada osnovane tu Svetsku banku. Vlasnici Svetske banke. Znači, ko je vlasnik te institucije? Vlasnici te banke su države članice. Ima 185 članica država i one su vlasnice te banke. Recimo, kod nas postoji i otuda, recimo, verovatno i ovakva reakcija gospodina Kanjevca, ljudi kao, to je američka institucija. Sedište banke se nalazi u Vašingtonu. Ali da vam kažem nešto, to je institucija koja, znači, države su vlasnici tako što poseduju akcije te organizacije. Znači, to je organizacija koja ima 100%, znači, ako gledamo vrednost 100% akcija, 16% imaju Amerikanci. 16%. Nemaju pravo veta. To nije savet bezbednosti. U Svetskoj banci nema niko pravo veta. Znači, morate imati 51% glasova koje predstavljaju te akcije da bi se donela neka odluka. Prema tome nije to, postoje samo dve zemlje na svetu koje nisu članice Svetske banke. To su Severna Koreja i Kuba. Znači, naša zemlja ima tamo sve predstavnike, učestvuje kao i drugi u donošenju odluka. Svetska banka je čak neprofitna organizacija. Znači, Svetska banka nije profitna organizacija. Ako u toku jedne godine Svetska banka ostvari profit, onda se taj profit stavlja u jedan fond, takozvani IDA fond, to je organizacija za razvoj koja daje beskamatne kredite državama. Srbija je iz tog fonda sve do nedavno dobijala sredstva. Znači, Srbija je dobijala od Svetske banke beskamatna sredstva.
Znači, to je sada, pošto je Srbija napredovala, ona je, kako oni kažu, ona je tu sada položila, znači diplomirala je i sada dobija komercijalne kredite, ali to su krediti koji su bolji od bilo koje banke. Recimo, koju neka banka može da vam da. Svetska banka je pre 3 meseca smanjila svoje kamate i gospođa Vučić, koja vrlo dobro zna kako banke funkcionišu, će znati, ako joj kažem da su kamate na komercijalne kredite Svetske banke su ravne Liboru. Znači, to je najpovoljnije što neko može da dobije. Hajmo za obične gledalce. Te kamate Svetske banke u odnosu na komercijalne su duplo povoljni, trostruko. Ako biste na neku sumu dobili 8%, u komercijalnoj banci kod vas bi to bilo manje od 3%? Pa ne znam sada, to, pazite. Sad da objasnim prvo šta je Libor. Libor je kamata koju najveće svetske banke jedna drugoj naplaćuju kad jedna od druge preko noći uzimaju sredstva. Znači, to je najmanja kamata koja postoji na svetu. E, Svetska banka je ravna toj kamati. Na kredite koje vi dobijate, mislim, ja ne mogu da vam kažem koliko je to zato što se ta kamata menja iz sekunda u sekund, mislim. Ali je ona Libor flat. Evo, gospođa Vučić mora objasniti šta to znači. Ja bi u vezi sa ovog pitanja nešto dodala. Ja smatram da je gospođa Vesna sasvim u pravu. Ja mogu da kažem da kao bankar 42 godine moje prakse sa Svetskom bankom sam imala samo projektno finansiranje. Znači, radila sam samo na razvojnim projektima, na projektima koji donose novu zaposlenost, novu proizvodnju i idu na svetsko tržište. Mislim da čitav problem o čemu mi sada razgovaramo, on je vezan je i za onaj problem prvi koji smo imali, znači naše besplatne akcije. Ja smatram da mi nemamo uslova po našim ekonomskim, finansijskim, monetarnim uslovima uopšte da se razvijamo. Mi nemamo tih uslova. Kod nas sve radi država, odnosno državne institucije i nove vrste raznoraznih agencija i institucija koje su, moram da kažem, relativno osposobljene sa mladim kadrovima koga nema ko da uči. Jel, a u čega svetska dostignuća, ali svetska dostignuća nemaju ono što se dešava u našoj zemlji. Znači, u našoj zemlji ekonomija nije dobra. Dok mi ne dođemo do ovoga o čemu je gospođa Kostić govorila, mi smo imali ogromne projekte. Ja ne sam da kažem, ja sam preko 150 projekata, uključivi infrastrukturu, industriju, i usluge, i JAT, i ne znam, sve to radili preko Svetske banke. E, ono što je kod nas, ja mislim, problem, zašto mi ne možemo da krenemo da koristimo uopšte te kredite Svetske banke, mi moramo bonitet, naš bonitet ne valja. Mi nemamo bonitet svoj, a nas nemamo ga zato i nećemo ga ni imati. Ja smatram, ako je Svetska banka ono što jeste, a ona jeste jer svi drugi koriste na kraju te ex-republike koji su otišle, drugačije se snalaze nego mi. Ona nam neće ništa, nećemo moći ni da koristimo ovo, jer mi nemamo, prvo da hoćemo da ulazimo u razvoj, mi nemamo razvojnu banku. Mi imamo mnogo novih banaka koje su došli, ja ne kažem da one ne valjaju, da to nije dobro, ali mi nemamo razvojnu banku na kome može da se jedna oblast naša koja je najjača, evo da je pomenula je gospođa Kostić, 30% u našem društvenom dohodku učestvuje poljoprivreda. U nas je poljoprivreda godinama zanemarena i u staroj državi, ali ipak bar u to vreme ja sam imala mogućnost da vidim da 50-60 miliona dolara je dobijao jedan privatni seljak. Danas mi to elita nemamo. Nemamo zato što nemamo ono prvo. Svetska banka naravno radi prvo sa državom. Ugovor se pravi sa državom da bi se koristile povlastice Svetske banke. To je gospođa Kostić veoma lepo objasnila. Ja smatram da je kod nas država preuzela ono što nije njeno. I smatram isto, dok god banke ne dobiju dve ili tri razvojne banke i nekoliko onih banaka koje su, da kažemo, jakog boniteta, recimo sve ove banke koje su ove, njihov bonitet se svodi na onaj kapital koji su uneli ovde. Mi nemamo sada ni jednostavnu banku koja ima veliki kapital. Njen kapital se sastoji iz onog njenog uloga, koliko je njen kapital,
i ono što pozajmi, u stvari praktično ona garantuje samo onim svojim ulogom. Znači, mi nismo razmišljali ni o kontinuitetu razvojnih banaka koji bi se brze daleko našle u našoj lokalnoj, našoj poziciji koja se dogodila i ekonomski i politički dogodila se. Mi smo se, kako kažemo, kao država rasturili Jugoslavija. Rasturili smo se jednostavno i sada je Srbija ostala sama. Pošto ona sad sama, nema nikog drugog, ni Crne Gore, nema više. Sve smo to raščistili, mi bi morali kao država da shvatimo da što se tiče našeg odnosa i mogućnosti za korištenje dodatnog kapitala iz inostranstva, moramo prvo prije da ojačamo. Kako ćemo da ojačamo? Ja smatram da bez obzira, stvarno mi smo mnogo, mi ne znamo koliki je naš bilans. Kada budemo saznali naš završni račun i moramo to da izguramo, jeste da je ova revizijna komisija stvarno čisto partijska, ona nije mogla da prođe ni jedan stručnjak ako nije u G17, ako nije u DS i u DSS. Mi smo probali, istakli smo kandidata. Ja sam bila čak u odboru za financije i imala sam i amandman da moram u tu komisiju da ubacimo one ljude, recimo gospodin Oskar Kovač ili takvih nekoliko naših poznati doktor ekonomije, profesora, oni koji su međunarodni stručnjaci, koji imaju kontakte, da kažem, na tom nivou ekonomske i financijske elite. Ta elita koja kod nas sada je došla i koja je na vlast, ona je vrlo mlada, ja ne kažem da je ona loša i da ona kroz nekoliko godina neće biti dobra, ali mi moramo nešto na tom planu da uradimo drugačije, da shvatimo da moramo tržišno da radimo. I na ovom slučaju apsolutno tržišta nema. Mi ne znamo što je naše tržište. Ja bih htjela da kažem, evo to, da mi se čini da večeras baš treba da upozorimo na to da oni svi čuju da napori treba da idu u povećanju zaposlenost i povećanu proizvodnju i onda izvoz. Evo, kako je mogla ove godine poljoprivreda, nju sad slučajno dobro znam posle moje aktivnosti u bankarstvu, da ona učestvuje sa oko 30% u društvenom proizvodu. Ona je ove teške godine koja nam prolazi 2007. završila pozitivno i izvezla 1.700.000 robe. Mogla je još toliko da izveze da nije bilo ovih birokratskih raznih pojava kod nas i da kažemo brige i ipak o njoj se... I zabrane izvoza pšenice možda? Ne mislim samo na pšenicu, mislim i na šljivu. Šljiva je bila jako rodila i seljaci su prvi put sa šljivom zadovoljni. Možda je naša, da kažemo, više uticalo na povećanje izvoza, baš povećanje tih poljoprivrednih proizvoda voća i povrća. Ali kod nas nema prerade voća i povrća. Bilo bi to daleko više da smo prerađivali šljivu, pekmez, ne znam. Hajde da rezimiramo sa vama. Uloga agencije koju vi vodite je kako? Nije, ja sam u fondu za mlade poljoprivrednike, ovako kao što vidite i među vama sam najstarija, sam smatrala da ono moje iskustvo u bankarstvu treba nekom delu, ajde kažem moje otadžbine, da tako kažem, pomognem ako mogu. Ja sam se uhvatila dok sam još pri kraju bila jednog fonda koji treba da pomogne prvo mladim seljacima da shvate šta je moderna tehnologija i kako se oni mogu na selu održati sa natalitetom, kako mogu da žive kao i građani, šta treba da učine. Učili smo im, evo tako da tu sa nekom dodatnom obukom, jer mi imamo vanredne fakultete i institute iz oblasti poljoprivrede kao iz mnogih drugih grana, gde oni mnogo možemo dobijemo zemlje, ali nemamo organizaciju, nemam ono novo, modernu poljoprivredu što imaju drugi. Evo i taj mali fond, ja neću da ističem koliko je značajan, imao je, okupio je 3-4 banke, 5-6 seljaka, zadruga i tako da je. On je, recimo, uspeo da pošalje svake godine po 20-30 mladih seljaka u neke zemlje. Recimo, mi u uslovima kada je bilo teško dobijati ovde kredite, najveći problem za poljoprivredu danas, za njen razvoj, danas je cena kredita u zemlji. Ovo jeste tačno da je Svetska banka apsolutno povoljna sama kamatom, ali skoro da nema banke koja ta kredit može dobiti danas, odnosno nema klijenta seljaka ili nekog prerađivača poljoprivredne proizvode koji može dobiti garanciju banke za taj kredit. Vrlo ih nema. Ili procedura, birokratija i sve to jako, jako veliko. Znači, ja sam uspela ipak u tom fondu mladom, ovaj kraj, Zrenjanin mene vrlo dobro poznaje, mi čak ne samo što pomažemo natalitet, nego stvarno i te stipendije. Prvi put je naš seljak dobio stipendiju između 14 i 17 godina u srednjoj poljoprivrednoj školi
i dobio je sve troškove iz te stipendije što se tiče doma i specijalizaciju napolju. Svi ti, verujte, seljaci koji se vratili sa te specijalizacije, recimo i po vinogradarstvu, po stočarstvu, ajde da kažemo i po Holandiji. Mi imamo recimo seljaka koji su članovi Amsterdamske berze, izvoze cveće. Takvih može da bude puno, baš iz Vojvodine. Imamo najveće staklene bašte, sve to imamo, ali nemamo dovoljno, kako da vam kažem, razumevanja da se brzo dođe do povoljnijih kredita. Kredite koje su naši uzimali iz oblasti stočarstva, ja to mogu da vam kažem, da je to sve zaustavljeno i oni vraćaju stoku. Prema tome, osnovni problem bi bio ovde da se što više država osloni na seljaka, znači da poljoprivredu brzo razvijem i svetski i ovaj poljoprivredni turizam, seoski turizam, tu imamo jako velike mogućnosti. Samo, molim vas, ako mogu samo, pošto se sad gospođa Vučić nahvalila, pa da ne bude, a imali smo od početka otvaranja kancelarije Svetske banke u Srbiji dosta takvih slučajeva, mislim da je vrlo bitno da se razjasni, mi nismo komercijalna banka, znači mi ne dajemo kredite ni preduzećima ni pojedincima. Mi dajemo kredite državi, mi finansiramo zdravstvo, obrazovanje, puteve i tako dalje. Znači, samo pošto da nas posle ovih hvala gospođe Vučić i toga da mi, koliko su niske kamate, da nas ne obsedaju, jer je bilo, ove ljudi su zvali i pitali da li mogu da drže štenju i da ne dobiju, tako da, samo da ne bude pogrešno. Ali zapravo mogu fondovi da budu tu naši fondovi, mi nemamo fondova dugoročnih. Imamo samo jedan fond za razvoj koji ne finansira poljoprivredu. Njoj je država i uzela poljoprivredu u celini. Ja smatram da treba više da imamo institucija fondova i banaka nego države koja je veoma siromašna sada. Samo da čujemo, Svetska banka imala program u kojem pita mlade šta je ono što treba uraditi da bi nam ekonomija bila bolja, da bi društvena svest bila drugačija. Vi ste pitali? I su li na sajtu? Da, mi imamo... Ako sam dobro shvatila. Da, jeste, to je zanimljivo da ste to pogledali. Mi imamo jedan program koji se zove Glasovi mladih. I mi smo svojevremeno bili raspisali konkurs u čitavoj Srbiji da nam se jave mladi ljudi koji sada čine tu jednu grupu. Izabrali smo na osnovu tog konkursa, izabrali smo 12 mladih ljudi koji rade sa nama. I onda oni utiču, koliko oni utiču, mi njima pomažemo da se njihov glas čuje u našem društvu, ali isto tako oni pomažu Svetskoj banci da razume, pošto oni kažu nama šta oni misle, kako vide neki problemi i tako dalje, tako da Svetska banka čuje šta mladi misle u Srbiji, da čuje njihove probleme, kako oni vide rešavanje tih problema, pa onda kad mi radimo neke stvari, onda takve stvari uzimamo u obzir. I je li oni dobro razmišljaju? Jer ukazuju na ključne probleme, vide njihova rešenja, svesni su iako su mladi kako to treba rešavati. Sjajni su. Oni su sami odlučili kojim će se problemima baviti. I problem broj jedan? Je zapošljavanje. To je jedna stvar kojom se oni bave, što izučavaju i tako dalje. Druga jedna zanimljiva tema je energetska efikasnost na koju se u Srbiji nedovoljno obraća pažnju. Svetska banka ima jedan projekat u školama, bolnicama, u ovim domovima za stara, u domovima za decu bez roditelja i tako dalje, gde taj projekat se bavi time da se potrošnja energije racionalizuje u tim ustanovama, da bi se videlo, da bi onda i drugi građani videli kako energija može da se štedi zapravo. Znači, sa istim parama možete dobiti više energije i oni su rešili da promovišu taj program u Srbiji. Da, jako jedna divna grupa, mi smo presrećni sa njihovim radom. Hvala. Sada još da zaokružimo, dakle, sa tim mladim ljudima, vi kažete imate fond. Da li su poljoprivrednici pre svega mladi koji dođu kod vas i hoće te kredite i pitaju kako da se usavršavaju i idu dalje ili dolaze i ovi stariji? Da, najpre kriterijum naš je da to bude ne stariji od 35 godina i mogu da se isto pohvalim sa visokom inteligencijom, sa visokim doprinosom i sa mnogo pametnim seljacima na svim projektima koji mi radimo, tih projekata ima nekoliko. Naravno,
to je moje iskustvo i moram da vam kažem da mi svake godine imamo jedan veliki sabor u Sava centru gde okupimo 5000 takvih mladih seljaka do 35 godina i tu imamo jednu veliku nagradu koja njih privlači, na primjer traktor. Jedan veliki traktor od 80 konja i to po nekim kriterijima našim zajedno sa njima izvlačimo te kriterijume. Za sada je kriterijum da ima najmanje 5 hektara zemlje, da je u poljoprivredi ili kao poljoprivrednik ili kao neko koji je ostao bez posla pa se vratio, svejedno, uglavnom da radi na poljoprivredi, i onaj kriterij koji će vas začuditi da ima najmanje 3 dece. Do sada naše nagrade za ovih nekoliko godina su dogurali do 10 dece. Danas i prošle godine je bio, prva nagrada je bio traktor. To je 10 dece i 2 traktora su još bila. Smo najavili događaj, čestitamo na deci, sad moramo da se vratimo na temu. Počeli smo od ekonomije. Profesore Zec, pomozite mi. Ukazala sam na samom početku na zakon, predlog zakona o podeli besplatnih akcija, misleći da bi taj zakon mogao da bude ključan na razvoj ekonomije Srbije u 2008. Da li sam pogrešila? Pogrešila. Mislim, to je jedan distributivni zakon, jedan koncepcijski zakon u kojem se neka stvar završava. On možda ima i pozitivne i negativne osobine, zavisi kako se napravi. Šta će se desiti? A privatizacija desiti? 6 javnih preduzeća ne bi utjecala najviše na ekonomiju? Ne, pa privatizacija javnih preduzeća je nešto drugo, podela, to se samo ni dodiruju, razumete? Aha, dobro, moramo kratko na reklame pa ćete nam objasniti, izvinite, sada evo biću vreme za reklame. Bez cenzure. Vraćamo se u studio, pratite emisiju Bez cenzure. Profesore Zec, malo čas sam oduzela reč, pogrešila sam, dakle, podel akcija, privatizacija, eventualno privatizacija 6 javnih preduzeća nije ključna, nego šta? Pa ne možemo tako, misliš, što kažu, mislim. Moram da spustim na najniži nivo. Pa ja mogu vas da razumem, ali mislim, ako hoćemo da se upustimo u nešto, onda moramo malo detaljnije razumeti stvar. Znači, ovo se stavilo u politički koncept što nije dobro. Može imati efekte i monetarne i svakakve druge, i pozitivne i negativne. Međutim, ovakve vrste javnih emisija često voluju od jedne površnosti. Znači, problem, recimo, monetarni efekata koji Vesa zagovara. To može da se desi i to je ugrađeno ovaj predlog. Jer jedan deo se daje u novcu, drugi se daje u akcijama. Može da se izbjegne to. Primer radi, kad bi bio sasvim drugi model podel akcija, da sad ne maltretiramo ni vas ovde i druge, da jedni kupuju, recimo, da ja prodajem, a profesor Kanjevac da kupuje, onda imamo, nemamo taj problem dodatne tražnje, neko se, međutim, ovde se ide na model strateškog partnera, neko će spolja to kupiti i upumpaće novac iz inostranstva i onda će to dići, apsolutno će dići tražnju. Rešenje ima uvek svako rešenje ima pozitivne i negativne strane. Ono što je ključno, i što se malo zaboravlja, jer se, kažem, u lošem kontekstu to sad sve predstavljeno, to je koncept privatizacije javnog sektora. To je koncept javne ponude akcije stanovništva. To je važno pitanje. Kako privatizovati javna preduzeća? Da li tenderski, da li većinski, da li manjinski? Kako domaćim ljudima dati šansu? Ovdje je problem u našoj privatizaciji. Problem. I u našoj tranziciji. Više problema, ali dva su važna. Mi ništa nismo uradili u industriji. Mi nemamo industriju. Mi živimo u uverenju da ćemo živjeti od usluga. Da bi neko živio od usluga, da bi neko platio da mu neko pere košulje da ga ošiša, taj mora da radi negdje da ima neki novac. Ovde, razumete, možete vi u Njujorku živjeti od usluga, 60% u Njujorku usluga. Tamo se dešava svetska finansijska elita živi. Vi u Srbiji, gde ljudi nemaju para, da odnesu u hemijsko čišćenje već peru u potoku. Vi ne možete živjeti od tih usluga. Možete to u Beogradu. Znači, mi smo ostali bez industrije. Druga je problem, mi nismo dobili strane direktne investicije. Mi smo samo kroz privatizaciju dobili. Mi jedinu fabriku nismo pravo dobili. Šta je, recimo, najuspešnija zemlja danas? Nije ni jedna o kojoj se govorilo pre 5 godine i koja je Svetska banka tvrdila da će biti najbolje. To je Slovačka. Slovačka je bila zapeća ko Srbija i za Svetsku banku i pre 5-6 godina i režim i politike i tako da. Došlo je 5 velikih giganta, 5 velikih fabrika i stvar se rešila. Tako da su cene u Slovačkoj strahovito otišle, meni pričaju ljudi da su stanovi došli do $1 milion u Bratislavi. Jelena, mogu ja za momenat da igram ulogu novinara? Da čujem. Da postavim profesoru Zecu jedno pitanje.
Evo ovako, recimo, sad kad pričamo... Što ja slušao ovdje mi mene pita, ja sam ne, prosto, ali ja pitam. Mislim, prosto, govaramo, razmenili smo mišljenje. Kad kaže, oko usluga, recimo. Kad bi Srbija mogla da, recimo, prioritet nad prioritetima, postavi razvoj međunarodne putne mreže koja može da prođe kroz Srbiju. Šta sve uz međunarodnu putnu mrežu može da se razvije? Sve su to usluge. Njeni, to je drugo. Da, recimo, aerodrom Beograd postane, recimo, neki kargo centar za, ili, recimo, regionalni neki dispečerski centar. Pa to sve treba to da postane, pa da može da proda. Znam, ali to je prioritet, znači država treba da bude, da vidi šta je njen prioritet, da ima neku razvojnu politiku i da vidi, aha, ja hoću da razvijem usluge. Odmah, prioritet, razvoj putne mreže, izgradnja ili privatizacija aerodroma, već ne znam, ja nisam sviđa kako to može. A ne, ja zdravo razumsko pitam, ako ja koristim neku uslugu, ja moram imati novac da je platim. Ja govorim prosječan naš stanovnik, koji kuva ajvar sa, ne kupuje ga, da mu ne, moraš imati novac. Ali koliko... Ne, moraš imati status, moraš imati novac. Novac možeš zaraditi kroz industriju, kroz bakarsko, nešto veliko, da animiraš uslugu. Ne možete vi imati, izvinjavam se, Adama Smitha, pitamo sad. Pa Adam Smith kaže lepo, jedan grad, recimo, toliko veće, može imati taksu. Ne može imati taksu tamo gdje svi idu peške. To je usluga. Ali molim vas, profesore, ja mislim da je odgovor na ovo pitanje, mi nemamo strategije. Ja nemamo strategije ničega. Strategiju u poljoprivredi sad je osnovna komisija, nijednog tamo. Imamo strategije da smo svi zaposleni kod države. I ovdje je kao u komunizmu. I sada, ista je stvar. Najrentabilnije je raditi kod države i za državu, trgovati sa državom, biti na plati kod države. I naša elita ide prema tome. Ko je ovdje pokrenuo realni biznis? Da nije finansijske naravi, da nije posredničke naravi, da nije odavljeno. Jer znate vi nekoga? Ko je, evo ovo što žena pokušava to sa seljacima i tako da. Da vidimo realne investicije. Pa kako će neko pokrenuti biznis? I svi misle ovdje da će trgovati akcijama i da će brokeri, dileri, čitava država biti. Nije u Londonu. Ako Narodna banka daje vam opciju da zaradite 40% samo na finansijskim transakcijama, pa ko će da ide da bere šljive? Šta je vama? Mi nemamo industrije, znači, mi imamo 5-6 giganata iz komunizma koje smo potpuno uništili. Ja samo, mislim, pošto očito ja sam ovdje disonant, ali nije mi ni do priče. Uzet ću vam jedan primjer, recimo, Republike Srpske, da ne uzmem ovdje, čisto je stvar u Nišu. Postoji preduzeće zvano Rudi Čajevac. Osnovala država, vojska, izvoz, Irak, Iran, domaći televizor, radilo 5000 ljudi. Preduzeće je sad propalo i deli se na dva dela. U centrali Rudi Čajevca ima 7 univerziteta za menadžment. Tu gdje su bili direktori. A tamo gdje je bila proizvodnja, tamo su skladišta strane robe. Niko se ničim ovdje ne bavi. Vi ne možete nešto moći naći sutra inženjera za bilo šta. Nama se najlošija deca idu u neka proizvodna zanimanja. Vi nemate električara ovdje. Sad, imat ćete totalni skok cena dok se to tržište ispravi. To je problem. Znači, jedna zemlja koja ne privuče veliki investitor, tipa Samsunga, tipa IKEA, tipa ovoga, tipa ovoga, ne može, usluge ne mogu same od sebe, to su bajke ljudi. Usluge se, pa ima li usluga na selu? Ljudi sve sami rade, prave sebi opanke, gunjeve, šišaju se, briju se i tako da. Usluge su velikih gradoma gde neko zaradi novac, ali, pa podela rada kaže ja neću da perem sebi košulju i da sebi čistim cipele, već sam ja financijski stručnjak, ja to mogu da platim. Mogu da platim pranje košulje $3 u New Yorku. Ko da plati koji nema $3 dnevno? Zato možete da otvorite restorane duž autoputeva. Međunarodnih autoputeva. Ma apsurda, treba prvo imati puteve. Pa zato kažem, ja o tome govorim da treba razvijati pute. Ne, pa to je važno. Treba razviti, recimo, kargo centar na aerodrom. Šta smo razvili? Pa jer nismo za 7 godina, ajde, da amnestiramo SPS i komunizam. Za 7 godina mi nismo napravili jedan most. Ne možeš preći iz Evrope u Aziju ovdje, ne možeš ni jedan most nije napravio, samo se pod firmom usluga. Ali mogli smo da ga napravimo, ali smo mogli da napravimo za 7 dana kada su nam nestali mostovi pa smo stavili most. To su pontoni, pa nećemo, gospodin, sad na gonti. Pa dobro, nećemo, ali možemo da stavimo ponton dok pravimo drugi most i da idemo na koncesiju. Ni kapitalne stvari niste rešili. Recimo druga jedna stvar, kad vi pominjate selo. Ja sam gledala prvo ove razne svetske programe o putovanjima i tako dalje. Drugo, gledala sam neke programe iz Crne Gore.
Sada je tendencija turista, recimo, da se ne kreću, da ne idu na plaže, da se izležavaju i tako dalje. Imate, ja sam, recimo, Crnogorci su doveli turiste u katune, ljudi obožavaju da se voze sa magarcima, recimo. Ne, da se, to je da okej, okay, bre, to je egzotično. Zašto na Srbija nas to ne radi? Pa ne, evo, reću vam ja jedno. Zašto ne? Recimo, nema puta. Pa gde da spavate? Pa vi imate spavanje znamo, u Vranju. Sve to može, pa to sve Vesta, može. Zašto spavanje u Vranju, u gradskom hotelu je skuplje nego u Lionu. Ovdje su cene poludele. A zašto ljudi ne ulažu u to? Moli? Zašto ljudi ne ulažu? Je li to pitanje mentaliteta ili se ljudi plaše, recimo, mislim, ja da se bavim privatnim biznisom, recimo. Ja bi na to pitanje odgovorila ovako. Za 10 godina sankcije, ove naške perioda, naš narod je zaboravio da radi. Ima određena kategorija. Evo, ja ću navesti jedan primjer. Ne, ja mislim, to ja pitanje mentaliteta da, 50 kažem, godina. Ima toga mnogo. Ima toga mnogo, jer se svašta dešavala. Da kažem, evo, recimo, ja u tom selu šta sam sve... Ja sam našla jedan hotel u Aranđelovcu, vi više nemate, koji je bio divan. Aranđelovac je banja, imala je divne sobe, hotele. Ona danas nema sobe gde možda prespava biznismen ili neko ko dolazi, sem oni koji se leči u toj užasnoj situaciji. Pokušavaju se razne privatizacije. Mi smo imali sada jednog, ajde da kažemo, seljaka koji je otvorio restoran, zove se Zlatni Kotlić. Za 2 godine on je skupio svoj neki mali kapital, došao je kod nas u fond da traži šta da uradi. Mi smo sa njim išli tako daleko da smo mu pomagali da napravi taj biznis plan i analizu. Moram da kažem, to je family biznis, ali čovek je za godinu dana napravio divan hotel, divan od tog restorana, uzeo je 2 kredita, relativno povoljna, mi smo mu dosta pomogli, čas smo mu pomagali i za pojedinačne kredite, za, ne znam, za uređenje kupatila. Taj je otvoren hotel, sada nedavno isto se zove Zlatni Kotlić, evo tako u jednoj privatnoj aktivnosti, ali da vam kažem, to je bilo veoma, veoma, kako da vam kažem, teško, jer je, on je izbeglica, ima 2 sina i ženu, jedan mu je kuvar, jedan mu je ekonomista. Ta četvorka je ovo napravila zajedno sa fondom. Znači, ama da gospod, to može da se... Ja pričam o zdravom razumu. Jedna zemlja koja nema izvoz i nema robe za izvoz. Znači. Jedna zemlja koja nema industriju. On napravi restoran, sve je to divno. Dali smo kredit. Pa vi ste davali te kredite koji su propali također, tako nekada. Pa da propao je sistem i tako. Da nemate lično shvatiti. Dobro. Znači u Aranđelovcu. I sad sistem. Gde ljudi, gde su ljudi, što je izvoz. Gde su ljudi bez posla. Da ljudi kod kuće su 5 dana. Na koji ručak oni da idu sa prošlom penzijom od 5000 dinara? Moraš stvoriti jednu klasu koja traži i vuče za sobom usluge. Tako su usluge. Ali Nemci i ovi uopšte, te Evropljani, oni obožavaju da idu u banje. Vi zašto govorite mi to sad, ne iskoristimo? Mi govorimo sad o turizmu. To je također važno i to je sad drugo pitanje. I to isto što je izvoz. Znači, to jeste da prodamo nekom strancu, jeste. To ima onda smisla. Ali većina usluga se završava u krugu u kome ti postojiš. Jedno je turizam. To ima efekt na platni bilans. Ostale usluge nema veze. Ima recimo ovi koji prolaze autoputem za Grčku, za Tursku i tako dalje. Isto sve usluge koje su uzduž autoputa mogu da budu i kao izvozne, kao da se izvozi ta usluga. A može, ali putujete vi tim putem često? Pa, prvo malo tu strašno ljudi prolazi, to je velika bajka, taj autoput, ja ne znam šta se desilo, to ide vjerojatno gore na Mađarsku. Ja često putujem na liniji Zagreb, Beograd. Nemate vi to mnogo ljudi. Gde oni staju? Svi ti što staju. Staju na svoja mesta, gde su sigurni da je čist WC. Kad porođe se bakrovci, to je deo toga, pa svi oni to staju na OMV toga. Pumpi. Vi imate 7 pumpi, yes. Nisovi, ni jedna nema nigde nikoga. Ali čist WC je deo tog celog... Deo. I normalno da ide mreža, da ide catering njihov za njima, ide njihov sistem i okej je to je dobro. Ali jedna je stvar, da li Srbija prvo, ključno pitanje, da li Srbija može biti turistička zemlja? Ja mislim da ne može. Njena priroda nije tako. Da ona može, da ima jak unutrašnji... Kako Austrija može da bude? Zato što je to Švajcarska i Austrija. Što ljudi imaju visoki dohodak, što unutrašnji turizam počne privlačiti. Ima puno stranaca, Austrija ima stranaca... Da vi možete spavati u bilo kom austrijskom selu. Jeftinije ručate Guaranđelovcu. Znate to? Jer kod nas odmah čim neko počne zarađivati, zarađuje 1:1. Ja vam to redim. Da je u kući Austrije jeftinije spavati i jeftinije doručkovati nego Guaranđelovcu. Na mnogo primjera, hvala lepo. Zaposlili smo gospodina Kanjevca, Institut za tržišta istraživanja, svakako može da nam pomogne objašnjenju. Između ostalog smo ne čuli zašto su cene u Srbiji poludele.
Pa smo imali i razne podatke za 4 mjeseca, za 3 mjeseca 4 puta mlijeko poskupilo, pa hleb koliko puta, pa struja non stop na svakih nekoliko mjeseci poskupljuje. Šta je to što je uzrok svih tih poskupljenja u 2007. Pa znate kako, ovdje se postavlja pitanje, jedno su pitanje za postavlja, a to je vrednost naše valute. Jer često, evo, večera sam ovdje čuo nekoga, a to sam čuo i na televiziji, kaže ono što kod nas spavanje, šta beše, 80 centi je u Austriji, a kod nas više u dolarima i tako dalje. Kad se to, a u stvari to je precijenjena domaća valuta. I u stvari kad merimo to, treba da gledamo gdje je naša valuta. Ona je precijenjena i otuda su svi, ali nije ovo debata za simpozijum, nego je vaše pitanje lepo usmjereno. Da mi radimo, da se kod nas radi što se nigdje ne radi, a to je da se precijeni domaća valuta. Precijenja domaća valuta i onako slaba privreda koja je bila pre bombardovanja, pa bombardovanja, ovi naši prijatelji što su nam učinili, jel, danas, zato je moja aluzija večeras bila na ono, da me ne razumijete pogrešno, prijatelji, i rekao sam da samo mi da se uzdamo u sebi i tako dalje. Prema tome, tako iscrpljena privreda je liberalizovana posle, liberalizovana je 2000. godina pa ovamo, liberalizovana i sada je izvozno oslabljena, jer se destimuliše ovim nerealnim kursom našim, destimuliša se izvoz, a stimuliše uvoz, tu su i strane banke, tu je, svi nude sve, veliki uvoz 52% je široka potrošnja, ono i tako dalje, i sve srljamo više u dugove. Evo dugove, imali smo 2000. godine 10 milijardi i 800, sad imamo 23 i 200 sa prošlim mjesecom, imat ćemo i 24 i tako dalje. A šta je prema vašem mišljenju realna cena dinara, odnosno koliko bi trebalo da je kurs danas? Realna cena dinara, ja sam se to izjasnio par puta, negde realna niko ne može da baš kaže kolika, ali trebalo je da bude negde 120-130. 120-130, onda bi taj izvoz koliko je god u nemogućnosti, već privreda je rano je liberalizovana, mi je bili pod sankcijama u ratu, u nesreći, i onda se otvori tržište. I gdje da se bijem, ja sam sa mladićima. Tako je to bio odnos srpske privrede i svjetske privrede. Nije smjela se toliko otvori. A kad se već otvorila, bolje ikada nego nikada da bude realan kurs dinara, da se izvoznici stimulišu da rade, da izvoze, da proizvodnja, ako se izvozi veća je proizvodnja, ako veća je proizvodnja, veća zaposlenost i tako dalje. Kada tada, to će se nama teško, nama je naneta velika šteta srpskoj privredi ovakvim kursom gdje domaće valute i tako dalje, ali kad tada morali bi da dođemo na normalno stanje. U redu, gospođo Kostić, šta vi mislite? Dinar je precenjen skoro polovinu, kako čujemo? Ja zaista nisam stručnjak za to. Dobro. Svjetska banka se time se bavi, Međunarodni monetarni fond. U redu, gospođo Vučić. Ja sam ex-bankar i ne mogu to da pratim ovako baš kako se nekad moglo, ali mislim da nije realan. Dobro, profesor Zec. Pošto sam ja mnogo trošio vremena, pa ja ću ponuditi svoje vreme kao javno dobro. Dobro, samo da onda zaključimo sa tržišnim istraživanjima. Da li postoji neka procena, da li treba da se plašimo da će mleko, hleb, osnovne životne namirnice, recimo u prvoj polovini 2008. i dalje da nam skaču? Moguće, mi pratimo to, ali zavisi od okolnosti šta se sve može desiti, ali je osnovno, najveća je muka u tome što mi
robu široke potrošnje uvozimo i što tolaja, što se slivaju pare na razne načine za potrošnju, a ne slivaju se pare za proizvodnju i za izvoz i tako dalje. Na cenu mnogo utiče marža. Kod nas je marža najveća na svetu. Znači počinje negde od 7-8% pa ide čak i do 72%. To je ono što utiče. Ako mi nemamo svoju robu, da nema još i ovog uvoza, ne zavisno sad od ti marže i monopola, pa još bi bilo skuplje. Da, naravno. Jer se prodaje čitava država, novac se plasira kroz plate, penzije, privatizuju se prihode. Ljudi imaju pare. Ovde se može prodati stvar skuplje nego u Italiji. Gde imate ovu nemaštinu u kojoj se nalazimo? Da su plate 20% realno, oko 20% povećane. A proizvodnja 5,7%. I pod uslovom da je toliko i dohodak skočio, a nije, jer su i troškovi tu, nego da ne pravimo simpozijum od ovoga. Jel? Ali to je nemoguće, više se troši nego što se zarađuje. Da se vraća dug inostranstvo, dug rasta, on se pušta u potrošnju, mjesto da smo iz privatizacioni prihoda, bar razdužili koliko toliko država. Tako je, tako. Bar da smo, pa ne, vrlo malo. Smanjen je, državni dug je smanjen. Ili da smo napravili neki... Koliko je smanjen? Smanjen je, državni dug je smanjen. Vrlo malo državni, ali ukupan, duplo veći. To se ne gleda isto, to je dug stanovništva i dug preduzeća, ali državni dug je smanjen. 18% je bio privatni dug 2000-te, a sad je 60% privatni, ali je državni, male razlika da u državnom dugu 2000 sada, pa male razlika to. Ovde se moramo zaustaviti, hvala vam na dragocenim podacima, na primjerima, poštovani gledalci, pratili ste još jednu emisiju Bez cenzure, mnogo primjera kada su 4 vrsta stručnjaka u studiju, mnogo različitih diskusija u različitim smerovima, još ćemo se baviti i do kraja ove godine i u 2008. svim onim temama koje utiču na ekonomiju. Bila ovo, dakle, emisija Bez cenzure u produkciji KTV televizije iz Zrenjanina. Hvala svim TV stanicama koje nas remituju u Srbiji, Crnoj Gori i Bosni i Hercegovini. Prijatno večer. Bez cenzure.